Kako je govorio naš najveći Nikola Tesla, od svih sila trenja, ona koja najviše usporava čovekov razvoj je neznanje. Danas pričamo sa Rankom Rajevićem, čovekom koji je osnivač Mense u Srbiji i osnivač Nikola Tesla klubova. Ranko, dobar dan. Dobar dan. Počela sam sa neznanjem. Ja ne znam kako bi u jednoj rečenici definisala vas. Da li se vi bavite znanjem, inteligencijom, talentima ili načinom na koji sve to možemo zapravo da upotrebimo u svom životu? Zapravo to je način kako da se koriste kapaciteti mozga. Mi imamo stvarno ogromne kapacitete, ali ako vidimo realno da se to ne koristi, i ako mi znamo da unazad 10 godina, učitelji nam to govore, svaka nova generacija koja je upisana u prvi razred, kada je malo slabiji odnosno na prethodne dve. Onda sam radio anketu preko 800 učitelja u Srednjoj Evropi, da nam oni govore da je svaka nova generacija slabija. Šta mi s njima u školi da radimo? Onda sam čak ispitivao, pa gde su slabiji? Motorički su slabiji. To se primeti. Znanje, opšte znanje je slabije. Koncentracija je slabija, rečnik siromašniji. I sad to je naravno osnovno pitanje. Ako je svaka nova generacija slabija, šta će biti sa našom decom za 20 godina? Hoće se biti bolje ako se ne budu menjale metode. I zapravo to je ceo taj koncept naučni baziran na radu i funkciji mozga. Kako da koristimo kapacitete. A najviše se može uraditi sa decom od rođenja do neke 12. godine. I to je zapravo NTC centar Nikola Tesla. A zašto Nikola Tesla? Kada sam formirao odsek za darovite, ja sam prvo radio sa darovitom decom unutar Mense. Onda smo napravili Nikola Tesla centar. To je, eto, za našu darovitu decu unutar Mense. Znači, Mense već ima inteligentne ljude, ali dodatno još, ako imaju neke postignuća velika, dobre rezultate, onda smo napravili taj centar i taj centar je zapravo počeo da radi. Letnja škola za decu iz dijaspore. Mi smo dovodili decu iz puno država Evrope kod nas da dođu u Novi Sad 10 dana, obezbedili smo smeštaj za njih, bila uključena Matica Srpska i to se radilo godinama. Iz tih radionica je zapravo, kada sam to sve organizovao, i nekako je nastao program NTC, Nikola Tesla centar, pa se ga nazvao NTC, koji se sad primenjuje ne samo za darovitu decu, nego za sve. I tu sad vidi, evo, ovo je naš klub, gde mi imamo jako puno kretanja unazad, uzbrdo, nizbrdo, jer sam dobio istraživanja kada sam slao studente da rade svoje doktorate. U Sloveniji sam to radio, 60% dece u jednom gradskom vrtiću od 4 godine ne mogu da skoče nazad. Oni stanu i nema skok nazad, oni se okrenu pa iskoraknu. A onda ako dete ne može da skoči nazad, šta je to? To je veliki problem. To dete možda u školi neće shvatiti matematiku u minusu. I to je bilo pitanje, to je to što ja predajem neuronauku i obrazovanju. Kakve ima veze skoku nazad i matematika u minusu? I samo eto tu da damo taj prvi uvod, zašto je to važno. Mozak je neiskorišten, znači mi ne znamo kako mozak radi. I evo osnovna analogija da svi koji gledaju to shvate. Živa bića koje se ne kreću, to su biljke. Nemaju neurone, što će njima nervni sistem. A živa bića koje se kreću imaju nervni sistem. A najsloženiji nervni sistem ima čovek. Da prevedem, mozak se razvija kretanjem, a najviše se razvija do 2., do 5., do 7. i 12. Znači, svi naši napori moraju da budu usmereni u taj period odrastanja, da mozak aktivira sve svoje potencijale, pošto posebno dete ima specifičan rad mozga. Oni kad se igraju, to roditelji znaju. Dete se igri, gleda u svoju igračku i kaže mama večera, dete ne čuje. Nije da ne čuje, nego mozak ne reaguje, to je vrhunska koncentracija. Ta vrhunska koncentracija je svojstvena i vrhunskim naučnicima. I onda vi imate situaciju da naučnik koji stvara svoje delo, on više ne čuje oko sebe da ga neko zove, da neko priča. Deci imaju taj način rada mozga. Dajte kada dete ima taj način rada mozga, da u tom periodu aktiviramo te potencijale, onda ćemo nešto uraditi. Kad kažete genij, eto Tesla je bio najveći, kako bi vi mogli da opišete, na primjer, njegov rad? Kako je on bio nadprosečno inteligentan, je bio talentovan? Kakav je on bio? To ne znamo, sada postoje eto i Mensa i priča se i o talentima. Kako je Tesla onda funkcionisao? On je bio sigurno nadprosečno inteligentan. Ja sam bio dugo godina u Mensi, mada moram da kažem, Mensa meri taj neki potencijal. Ne znači da su članovi Mense daroviti, oni imaju velike potencijale. Ali ako ne aktiviraju neke regije mozga i neke specifične funkcije mozga, oni ostaju potencijali. I u Mensi ima puno tih potencijala. Nisu ni svi daroviti. Za darovito se potrebno nešto drugo. Tesla je tu imao, a darovito se aktivira. Znači, treba tu i genetski potencijal, ali treba i aktivacija. Što je on radio, znate?
Kako on kaže da je pre nego što stavi svoju ideju na papir, mentalno je prvo... On je sve u glavi radio. To znači, možemo reći da je sanja otvorenih očiju. Znači, on je bukvalno imao aktivnost mozga koju imamo u REM fazi spavanja. REM faza spavanja je specifična. Tu se prave one famozne sinapse, povezuju nove regije mozga, nervni putevi. Čak je neka velika otkriće, kao recimo sistem elemenata Mendeljeva. On je to radio godinama i nema rješenja. I onda je sanjao. On je u snu, to što on sanjao, to mi danas učimo iz hemije. Ili recimo imao sam priliku prvog seta u šahu Anatolij Karpov. Jako važne partije koje traju 5 sati, prekida se, sutra je nastavak. I on ne zna kako da igra ceo tim njegovih asistenata, celu noć analizira, on je nekoliko puta sanju u toku noći kako sutra da igra. Znači, mozak odredi jako važne stvari u toj REM fazi. I ako neko može u budnom stanju to da ima, to je bio Tesla. Znači, to nema granica postignućima. I to je jedan od razloga zašto je jako malo spavao. Jer ako neko toliko dana ima tu aktivnost mozga, praktično, moguće da tu REM fazu on je nema u toliko noći već odradio preko dana. I po tome se vidi šta je vrhunski naučnik. Tu u stvari ta koncentracija koju dete ima dok se igra. To pokušam da uradim s ovim naučnim pristupom, inače sam predajem neuronauku i obrazovanju u pitanju, da mi aktiviramo te rezervne regije mozga, jer smo svedoci da sistem obrazovanja zapadne Evrope, to znači američki, polako pada. Istočna Azija sve brže i bolje u obrazovanju. Pričamo o deci iz osnovne škole. I ako gledamo sad trendove u svetu, mi imamo problem, naše dece nemaju funkcionalno znanje. Svaka nova generacija je slaba. Mi imamo školsku decu, uče 15 minuta i ne mogu. Pauza pola sata. Onda roditelji mole dete uči, molim te još bar malo. Ne, oni ne mogu. Znači već se desila neka promjena unutar mozga. To mora da se zaustavi i zato je najvažnija edukacija roditelja, jer oni prave najveće greške, i tek onda idu vaspitači i učitelji da bi pokrenuli te kapacitete koje Nikola Tesla svakako imao. I često kažem, igra nekad bila nezamenjiva za razvoj deteta. Danas deca ne znaju da se igraju, ne znaju da trču unazad, ne mogu da skoču unazad. Recimo, fina motorika. Tesla i to rekao, ja sam se samo igrao. Pa i to je posao deteta da se igra, a ne da sede da gleda TV svaki dan 5 sati. I kad smo otvarali ovaj klub, nam je bilo jedino važno da imamo uzbrdo, nizbrdo, da imamo drveće, da imamo zelenilo, da deca budu stalno napolju. Jer kiša, ma nema veze, idu napolje, igraju se, imaju kabanice. Tako da je poenta dečeg mozga da se kreće, da trči i samo evo da to zaokružimo. Merio sam koliko dete od 5 godina pređe kilometara. Stavili smo detetu sat, one za maratonce koji merio čak i kalorije. To je bilo 9 ujutru do 7 uveče. To je dete 5 i nešto godina. To je bila cela grupa, njemu smo merili. On je prešao 22 kilometra. Mi smo bili u šoku. Mi smo imali šetnju do neke tačke B, pa se vratili u tačku, a to je bilo 5 kilometra. Ali on je 17 kilometra tu na livadi, oko tog našeg smešta gde smo bili, on je kroz kretanje, trčanje, skakanje prešao 22. To znači, mi kad smo bili mali, smo prelazili po 20 kilometra dnevno. Koje dete danas pređe više od 5 kilometra? Ja ne znam. Znači, mi moramo da imamo decu koja se kreću, koja trče, koja skaču da bi se mozak razvio. Tek onda ide priča kako idu te kognitivne sposobnosti, onda dolazimo na rad mozga, šta je to divergentno mišljenje, otprilike to kako je Tesla radio. I to smo koncipirali u programu koji smo nazvali NTC, to je počelo kao Nikola Tesla centar, sad je tu već NTC program, radimo ga u preko 20 država Evrope. Radite preko 20 država. Sigurno postoji nešto što je specifično za srpsku decu. Koja je razlika srpske dece u matici i u dijaspori, na primjer ono sa čime ste se vi susretali, način njihovog učenja, razmišljenja, pokazivanja talenata ili eventualno talenti koje posjeduju? Koja je razlika? Ili sličnost? Pa, nema tu velike razlike, ali mi imamo fonetski jezik, mi naš jezik ne koristimo. Ono što sam primetio kada dođu deca iz dijaspore, slabo znaju srpski. Oni pričaju jezik, ako su došli iz Nemačke, međusobno pričaju nemački. Su došli iz Amerike i Kanade, pričaju engleski. Onda sam čak zvao srpske gimnazije iz Budimpešti i Temišvara. Bili su i oni, ali oni međusobno pričaju mađarski i rumunski. I onda vidim da oni slabo pričaju srpski, ne priča se dovoljno srpski. I pričam često sa roditeljima. Najveći poklon koji možete dati detetu, ako već živite u inostranstvu, da dete priča 2 jezika. Ne da razume 2, nego da ih priča. Da priča jedan i drugi podjednako dobro. To je jako važno za razvoj mozga. Jer 2 jezika aktiviraju potpuno različite regije mozga, posebno od malena kad ide. Dete mora da misli, trava na jednom, trava na drugom jeziku. Drvo na jednom, drvo na drugom jeziku.
I to je taj pravi proces razmišljanja, jer te mislone klasifikacije aktiviraju matematičko-logičko razmišljanje. Pa dajte onda deca da pričaju 2 jezika. I moj savjet za roditelji iz dijaspore, dajte prvo da nauče srpski. Oni će naučiti engleski ili nemački čim izađu iz kuće, odu u vrtić. Znači može od početka, kad postanu svesni eto šta izgovaraju, mogu 2 jezika u isto vreme? Ma mogu 2 jezika, mogu i 3, ali to opet znam kako dete iznad proseka može 2 jezika. Ako mu mame i tata pričaju 2 jezika, to je bilingualno dete. Neka pričaju 2 jezika, nije problem. Može i 3. Ali ako je dete malo ispod proseka, ne može mora 1 jezik. A ovdje pričamo o nečemu drugom, ako je baš brak gde su mame i tata, gde pričaju 1 jezik, neka pričaju taj jezik sa detetom. Samo taj. Dečji filmovi, dečje pesmice, u dijaspori da li to funkcioniše, dečje predstave, dečje pozorišta, da uče svoj jezik. A oni će engleski ili nemački ili francuski naučiti 100% vrhunski čim krenu u vrtić. Neće kasniti, ali oni već čuju taj jezik, radio, televizija, na ulici, u supermarketima, oni već drugi jezik imaju u glavi, ali ga nisu progovorili. I tu naši roditelji greše kao bolje da nauči taj jezik, recimo nemački, jer tu živi da se bolje prilagodi. Nemojte da grešite, nek naučimo prvo svoj jezik, pa će lako ove drugi, jer je dokazano, to su Kanađani primetili. Kod Alzheimerove bolesti imate velike istraživanja. To su pacijenti da gube neuroni, na kraju više ne znaju ni gde su krenuli, ni kako se zovu, ni sa kim žive, u stvari kao biljke i tako umiru nesvesni i sebi i okoline. Onda su primetili da neki pacijenti dugo godina nemaju teške oblike bolesti. Pa su istraživali koji su to ljudi, pa oni kod malena pričaju francuski i engleski. To znači da ima medicinski dokaz da 2 različita jezika od malena jače povezuju regije mozga. Pa dajte, ako već imamo tu mogućnost da smo naši roditelji koji žive u inostranstvu, pa dajte prvo to naučite dete. Tu se aktiviraju te rezervne regije. I tu bi opet povukao paralelu sa Nikolom Teslom. On je rođen u Austro-Ugarskoj. Da. On je morao da zna i nemački, možda i mađarski, studiraju u Pragu, znao češki. Znači, puno jezika aktivira mozak drugačije. Ne sad da neko pogrešno razume pa da odmah dete upisuje na kurs iz nekog jezika. Ne. Neka priroda nauči sva 2 jezika. Svoj u kući i jezik države gde živi. I onda ide ovo kretanje, trčanje, skakanje i tek od 3. 4. godine kreće aktivacija mislnih procesa, to je već druga priča, na koji način se aktivira ta početna inteligencija. Kako sistem obrazovanja kod nas i u svetu i to neznanje koje sam pomenula, ako je dete zaista talentovano, ako znamo čak i da je inteligentno, možda je uradilo test inteligencije koje se negde i obavezno radi, koliko loš obrazovni sistem može da ga nazaduje u njegovom razvoju? Može puno. Mi smo čak i radili istraživanja, recimo od 20 darovitih na 1000, a svoj potencijalic je da dosegne 3. Pa gde onih 17 gubimo? Po sistemu. Znači, sistem nije, mi moramo već da shvatimo da ovaj sistem nije dobar. Mi dalje imamo, većina država uči napamet, ponavljanje lekcije, pa ima drugi način da se lekcija memoriše. Dajte druge neke metode, ja istražujem te metode, čak i radim neuroimaging, koje metode su dobre da aktiviraju sve te regije važne u mozgu. Mi dalje učimo napamet. I pitala me sestrinska učiteljica u Nišu skoro, izvinite doktore, šta nama fali? I mi smo učili napamet. Mislim se, ne znam što da joj kažem, rekao sam, pa ne fali nam ništa, mislim, svašta nam fali. Ali sam rekao, ali gledajte samo jedna stvar, od 10 najtraženijih zanimanja u svetu, ako gledamo danas, 9 nije postojalo ili je tek nastajalo pre 10 godina. To znači da spremamo decu za zanimanja koja ne postoje. I onda šta je funkcija škole i obrazovnog sistema? Da učimo dete napamet ili da misli? Pa naravno da misli, to je funkcionalno znanje, to se meri na onim famoznim PISA testovima gde se vidi da smo mi kao regija Evropa ispod proseka u odnosu na Istočnu Aziju. Ceo zapadni sistem je pod znakom pitanja. Evo Engleska, Francuska, dobijem izveštaje. 10 do 15% učenika u nekim gradovima uzima lek za koncentraciju. Metilfenidat, končerta, neki od tih lekova su na bazi amfetamine. Čekajte, jel dete mora da pije lek da bi mogao da nas sluša u školi? Kako je to škola? Znači, mi moramo da dobijemo školu, jer po neuronaukama jedina prava škola u budućnosti je ona koja aktivira 3 regije mozga. Jedne, sad to ko nas gleda, možda ne znam li ću objasniti, retikularna formacija. Znači, informacija mora da bude interesantna da bi dobili pažnju. Ako informacija je dosadna, što jeste škola koja je reproduktivna, nema pažnje, deci je dosadno. Drugi sistem su amigdale. Ako je stres, mozak ne radi dobro, mozak gleda situaciju kako da se izvuče odatle. Znači, dete mora da je srećno i opušteno da bi mozak počeo da se otvara za prijem informacije za memoriju. To je važno, da škola bude bez stresa. Što naravno kad je reproduktivna škola,
Tu je stres ko će odgovarati i ko je danas na redu, pesmica napamet, definicija napamet, to je prevaziđeno. I treća stvar je dopamin. To je hormon koji utiče na pamćenje, na memoriju. To je hormon dobrog raspoloženja. On se aktivira kada dete misli da se igra. Kada dete iščekuje neku igru. Pa dajte onda da metode učenja liče na igru što smo mi napravili, tako da naše metode liče na igru, zato već radimo skoro 20 država Evrope. Vi ste nam rekli sad recept kako da fantastično živimo. Pa može sve, ali moramo metode da primjenimo. Neko mora te metode da primjeni. Prvo roditelji sa decom, pa onda vaspitači, pa na kraju učitelji. Daću samo jedan primjer. Recimo, kada radimo rimske brojeve, to je deci teško, to je drugi, treći razred. Oni ne mogu da nauče. Ne mogu da nauče, recimo, pola odeljenja to ne može da shvati. Onda smo napravili kao igru, ajde idemo ovako. Rimsko 1, na šta vam liči? Kažu oni na sveću, na olovku, na četkicu za zube. Kaže neko zlatna medalja. Kao jedan, dobro. Idemo rimsko 5. Kažu oni, pa to liče na korne za sladoled. Kao to liče na stranicu piramide. Ajmo šta je 10? Pa kažu 10, to je leptir mašna. Šta je 50 L? Pa kažu kobra. Jer kobra kao pre napada stoji u obliku slova L. Šta je C? Recimo kažu, ne znam, sprinter kao na 100 metara. I sad oni prave priču. Sprinter u leptir mašni ima zlatnu medalju. Koji je to broj? I onda, aha, sprinter je 100, leptir mašna je 10, medalja 1, 111. I kažem, bravo, deco. Kažu, dajte još jedan primjer. Onda kažemo, kobra drži četkicu za zube. Kobra je 50, četkica 1, 51. Kažem, napravite sad vi zadatak. I oni kreću da rade zadatak. Za 45 minuta svi učionici znaju rimske cifre. Jer oni sad od toga prave priču i igraju se. A što još teži sljedeći čas? Jedna priča, recimo, kobra leže na zlatnoj medalji, a druga priča, recimo, sprinter trči i ima leptir mašnu. Sad oni računaju, kobri zlatna medalja, to je 51, sprinter i 101, i onda računaju 151, 152. I oni u stvari sastavljaju priče u glavi, to nije više učenje. I oni se smeju. Zvoni za kraj časa, oni neće da izađu, traži još jedan primjer, pa kućemo bolju školu. Imamo preko 50 metoda za sve predmete razvijeno. I to je to što mora da se menja u školi, jer dete u školi tada misli. Uključuje ta najvažnije regije mozga o kojima pričam. Pa dajte da pokrenemo te regije mozga. I onda su me pitali, imate rezultate, imamo puno. Ja bih samo evo za kraj spomenuo učiteljicu Slavicu iz Mitrovice. Ona je radila 4 godine NTC. 5 sati svaki dan. Znači, deca imaju uključene te regije mozga. 5 sati dnevno. I krenuli su u 5. razred. Kako će se snaći nastavnici, sad ne znaju te metode. Pa smo da, ajde da vidjet ćemo, čekamo. I onda kreće, naravno, prvo su nastavnici počeli u zbornici da govore, Slavica, šta si ti radila s njima? Nama se ne izlazi iz učionice. Oni gledaju, oni pišu, oni pamte, oni poslali pametna pitanja, oni su skoncentrisani. Onda smo radili na kraju 5. razred prosječna ocena. Celo odeljenje, znači na kraju iz svih predmeta prosječna ocena 4,80, a ostali 4,20, 4,15, 4,0. Bilo je interesantno, recimo, da gledamo analizu o Nemačke, pošto isti nastavnik bio od Nemačkog. Prvi put u životu slušaju Nemački. Ovi naši su imali 4,80 iz Nemačkog, a ostali 3,60, 3,70, 3,80. U 6. kreće fizika. Prvi put primaju fiziku. Prosječna ocena iz fizike je 4,85 ovi učenici. A kontrolno odeljenja, isti je nastavnik, 3,60, 3,70, 3,90. Tu statistika ne treba da se radi. Isto je bilo i 7. i 8. Sad su krenuli u 1. razred gimnazije, pratimo tu decu, znači vidimo ako se radi sa njima, oni imaju te kapacitete. Sad bi ja neko rekao kada ih pogleda, pa tu su darovite deca. Ne, nisu oni daroviti. Oni su aktivirali svoje potencijale do maksimuma. Jer u Srbiji se svako odeljenje pravi prosek kad se upisuju. Znači, to je prosječno srpsko odeljenje, gde smo dobili vrhunski rezultat, jer su imali aktivne te regije mozga. To znači da mi imamo tako velike potencijale i rezerve u mozgu, da je samo pitanje na koji način da ih upotrebimo. Evo, ovo je jedan od načina NTC program. To je li Srbin prosječan, to što ste rekli, inteligentan i koliko zaista upropastimo dete? Nešto se tu desi. Kad smo radili prvo testiranja u Srbiji, to jest u Jugoslaviji, onda je bio tu direktor svetske mese Vincent iz Londona. I kreću testiranja. Mi smo posle samo, ne znam koliko, 3-4 godine bili 7. u Evropi po broju članova. Znači imamo velike potencijale ovde.
A kasnije, gde su rezultati, ne znam. Znači, taj potencijal se negdje izgubi do odraslog doba. Nešto se ne radi kako treba. Mogu uslovi života da utiču na... Mogu sigurno, mada ja vidim da puno dece nisu baš iz idealnih uslova života. Da. Bore se, trude se, misle, aktiviraju. Kad nam dođu, recimo, na te naše kampove, deca sa sela, oni su bistri, oni misle, oni rješavaju problem. Deca iz grada nekako su ukočena, ne znaju što ovo, što ono. Onda kada sam radio internu anketu, oni dnevno gledaju TV po 3-4 sata. Deca na selu non stop trče. Ali dete na selu mora da trči preko kamena, preko potoka, da se sakrije, možda vidi divlju životinju, zna šta će da uradi. Znači, nekako je više taj mozak aktiviran kod njih nego kod gradskog deteta. Možda gradsko dete zna da nabroji 10 država Evrope, 10 glavnih gradova. A šta meni to sutra vredi? Meni treba dete koje trče, koje skače, koje misli i koji ima znanje. To smo bi objedinili u tom programu. Igračke, koliko su bitne za decu? Praktično igračke i aktiviraju neke mislone procese. Mogu da kažem da utiču na inteligenciju. Mi kad smo radili anketu u Savezu učitelja Srbije pred 6-7 godina, bilo je preko 500 učitelja, radio sam anketu. Jer su učitelji masno govorili da deca sve slabije znaju matematiku. Onda su mi od 5. do 8. nastavnici matematike da sve slabije znaju geometriju. Da ono što se nekad učilo u 5. sad se uči u 7. 8. razredu. Kao da nekako to znanje nestaje. I onda smo radili anketu i pitao sam, učitelj je samo koji radi duže od 20 godina. Da vas pitam, ako imate učenike danas iz matematike u svom odeljenju, zamislite 5 najboljih učenika. Da li su to dečaci ili devojčice, otprilike dati me neki odnos, onda su rekli 3-2 za dečake ili 3-2 za devojčice, ali to je 3-2 ili 4-1. Dobro, pitam isto pitanje, kako je bilo pred 20 godina? 5-0-4-1 za dečake. To je bilo jako interesantno, to je bilo preko 500 učitelja. Kako je, znači da su oni znali bolje matematiku ranije nego danas. Gde je to nestalo? Sad je podjednako. U stvari sad su podjednako slabi. I onda u stvari ako se gleda realno da se mozak formira do 12. godine se povezuje leva, desna polovina mozga. Formira se inteligencija. To znači da dečja igra utiče na te sposobnosti. I onda sam gledao, pa koje su igre bile dominantne pred 20 godina, radio sam anketu. Fudbal, klikeri i žmurke. Klikeri su igrali za devojčice elastič. Sad gledam klikere. Dečak uzima klikere. Ide da se igra, on ih ne gleda. 2 crvena, 2 plava, 1 žuti, on u glavi ima šta je to? To je mislena klasifikacija. Što je važno za razvoj matematičko-logičke inteligencije. Ima i 2 velika. Jedan veliki je kao 3 malo. On igra klikere, izgubio 2, izgubio 3, daje veliki, vrati 3 malo. On tačno zna koji je crveni, koji je plavi, koji je žuti. On ih osjeti pod rukom koji je koliko okrzan. To su misleni procesi svaki dan, 2-3 sata. Pri tome, čučne, ustane, vrti se, igra se, pričaju, padne i šta je što je jako važno. Devojčice su igrale igru sa rupom, jer tu se baca kliker sa drugog prsta. Međutim, dečaci su igrali na trougao. To je jako teško. I sad u trouglu je 5-6 klikera, 2 moja i još od nekih igrača. I ako je kliker na zemlji, ja moram da pogodim druge klikere da ispadnu iz trougla, onda su oni moji. Ali kako ako su moja 2 ispred? Znači, moja 2 su mi na putanji. Ja sam morao da ustanem, da držim ruku i sa 3. prsta, što je izuzetno jak potisak, sa 3. se kliker izbaci kao laserski zrak, leti, izbacuje protivničke klikere i ja ih nosim. Znači sam kroz igru usvajao i 3. dimenziju, i piramidu, i odnos u prostoru, pa sam lakše razumeo i geometriju. Mi smo imali 3D igre, tih igara više nema. I to se u stvari vidi, igra je jako važna za razvoj deteta i moram reći šta roditelji rade. Ispričam to za klikere. I recimo neki roditelji došli ponovo za 2 mjeseca, drugi da obuke. Ja da vam kažem, mi smo kupili 100 klikera, pa je baku kupila 100. Ne, ni slučajno. Šta će detetu 200 klikera? Onda ima kantu sa 200 klikera, neće ni da se igra. Ne treba puno igračaka. Dete mora da se raduje svakoj toj igračci. A ne, mama hoću to, kupi mi auto, kupi mi to, od toga nema ništa. Znači, to bi samo objasnio preko salvete. Devojčice su kupljale salvetu. Svaka salveta je bila događaj. Tati ide na put, mama ide na put. Bar 2 salvete. Zašto 2? Pa da može da se menja. Sad pazite, devojčica čeka svog tatu, puno dopamina, dobit će 2 salvete. Uzima, gleda, ona je puno dopamina dok je čekala. Puno hormona, srećnih endorfina kada to dobije. A to su hormoni pamćenja. I devojčice su sve salvete pamtile. Svaka je bila jedan poseban događaj. I sad recimo imate, ja vidim kada radim seminar učiteljice, imaju kutiju sa 600-700 salveta.
čuvaju, jer to je njihovo detinjstvo. Svaka salveta je bila uspomena. I ako daju slučajno svom detetu, imaju ćerku i daju tu kutiju sa salvetama, je li to rado za to dete? Ne. Ono malo te ne za 10 dana počinje da ih cepa. Jer te salvete njoj ne znače ništa. To znači, igračka je dobra. Kad se zna kad je koju dete dobilo, ko je dono, kad je to bilo, to je dobra igračka, a ne stotine igračaka svaki vikend, jer nekad je bilo veliki praznik, veliki poklon. Mali praznik, mali poklon, a mi smo na detetu svaki vikend napravili praznik, ne ide to. Pa samo evo ko nas gleda od roditelja, setite se svog detinjstva. Ja kad sam imao rođendan, i moja braća, tačno se sećam, mali kalendar, još 30 dana, pa precrtamo, još 29, još 28, pa mi se svakim danom radujemo sve više, dolazi rođendan. Šta ćemo dobiti? Šta će se roditelji setiti? A taj dopamin koji se svaki dan aktivira, to je detinjstvo. Da. A što su roditelji danas uradili? Stotine igračaka, onda još i pogreše, daju video igrice detetu. Video igrice su moderno zlo. Ne kažem da su nove tehnologije loše, dobre su, ali mora da ima neka granica. Sad vi kad date detetu video igricu, on gleda, mozak mu treperi. To dete puno dopamina prelazi na novi nivo. I kad pređe nivo, stiže nagrada od mozga, jer mozak kad napravi dobar zadatak, daje nam nagradu, to su hormoni sreće. Stižu endorfini. Onda ide opet novi nivo, pun dopamina, i evo ga prelazi drugi nivo, opet endorfini. Za 10 minuta, 10 puta aktivira dopaminske i endorfinske receptore. Što nije fiziološki, nije biološki, recimo endorfinski se zovu u mozgu receptori morfijumski. Zato tu stvara bolest zavisnosti. I roditelji jako lako to daju detetu. Mora da se radi prva edukacija roditelja, to sam već rekao, tek onda idu u vrtiće škole da bi nešto uradili, sačuvali decu u ovom okruženju. Tesla je važio za čudaka. Koliko su naša deca, da kažemo, čudna, ako mislimo da su zaista inteligentna, talentovani, eto, snalaze se u svetu. Ako uporedimo, na primjer, koliko su čudne. Vi prepoznajete talenat, na primjer, u prvih 10 minuta. Već mogu sad da prepoznam da roditelju decu na osnovu nekih metoda. Mi smo imali ranije, sećam se u Sloveniji kad sam počinio da radim istraživanja, da učitelji ne prepoznaju 30% svoje darovite dece. Pa ste radi sa njima 4 ili 5 godina. Ne prepoznaju svoju darovitu decu. Zašto? Pa zašto se radi na pamet? Ta deca se tu ne pokazuju. I onda kad smo počeli neke metode, jedna od naših, imamo puno metoda, su nelogične priče. Odjednom ta deca kao da se budi, učitelj vide, pa to je darovito dete. Njihov mozak radi drugačije, treba ga probuditi. I možda su do tog momenta bili čudni. Nemirni, ne slušaju, dobacuju. Kad ovo krene da se radi, njihov mozak radi drugačije. Kada smo mi podesili frekvenciju, pa tako i treba da radi. I do tog momenta to dete je bilo možda čudno, nije bilo ni prepoznato. Pa dajte da nađemo metode da otkrijemo tu decu na vreme i da radimo na vreme sa njima, jer se zna, rad sa darovitom decom je duplo koristan. Prvo, za to dete, jer ako pokrenemo potencijale, bit će koristan i sebi i društvu. Jer obično ta darovita deca, ako nisu uspjela u nekom obrazovnom sistemu, budu vrhunski kriminalci. Znači, korisno je raditi sa njima i zbog njih i zbog društva i da ih izvučemo iz nekih sutra problema. Treba s njima raditi. I zato je važno raditi, mislim, ne samo sa darovitom decom, naravno sa njima, sa svima, da pokrenemo te biološke potencijale do maksimuma. Možemo, da kažemo, praviti, gajiti darovitu decu. Kako da kažem, ne bi ja tu više darovitu decu, ja sam bio predsjednik Svetske mese za darovite. Vidim ja da to ne funkcioniše. Oni rade logičke zadate, matematičke zadatke, treba im razviti te neke druge sposobnosti. To je divergentno mišljenje, širok jedan, da se obuhvati šire regije mozga. I tu daju prave rezultate. I ne mogu reći svi su daroviti, nego mogu da kažem svi su dosegli svoje biološke potencijale, pa će dati vrhunski rezultat. Nemate vi među Nobelovcima puno članova mense, ali imate izuzetno pametne ljude koji to što imaju u glavi koriste vrhunski. Ne mora biti član mense. Za mene član mense, po koliko godina u mensi, samo potencijal. Kako će se iskoristiti, zavisi od 100 faktora. Pa dajte da radimo tih 100 faktora. Jer ako pomognem tom inteligentnom čoveku i pomognem onom koji je manje inteligentan od njega, pa onda je meni ključ razvijati kapacitete koje nama priroda dala.